Ja razgovaram sa profesorkom Snježanom Milivojević, koja je sa mnom u studiju. Profesorka, juče ja sam najavila da razgovaramo ko se sada uključio, prosto smo prekinuli zbog ovog uključenja i potrage za nestalom devojčicom razgovor. Najavila sam situaciju koja se dešava poslednjih dana i nedelja kada je reč o pretnjama po život raznih novinara, najviše ih ima u Novom Sadu, prete našim ekipama, preti se medijima i tako dalje. Juče je NUNS obeležio 30 godina. 94. godine je nastalo Nezavisno udruženje novinara Srbije samo mesec dana pre nego što je ubijena Dada Vujasinović. I gledajući ono što se dešava poslednjih dana, deluje mi kao da smo se vratili u tu tačku. Pa, kad tako posložite, to izgleda kao jedan crni niz, a ja bih u tom nizu ipak da izdvojim ovu lepu vest. Taj događaj od pre 30 godina, kada je osnovan NUNS, nije važan samo nama koji se toga sećamo, to je važan događaj u medijskoj istoriji ovdašnjoj, jer je to jedan važan trenutak borbe za medijsku slobodu. On je važan i novinarima koji danas rade i medijima i važan je kao jedna baklja i podsjećanje na to odakle su novinari krenuli kada je NUNS napravljen. Da. Ta tačka nije ista, to hoću da kažem, a i jedan od razloga što sve nije isto je doprinos NUNS-a umeđu vremenu. Imam mali amandman na to. Citirat ću vam izjavu čuvenog novinara Harija Štajnera iz te godine, odnosno iz 93. godine, uoči nastanka NUNS-a. On je jedan od osnivač Nezavisnog udruženja novinara, osnivač Vremena, bio dugogodišnji urednik nedeljnika Vreme. On kaže ovako: svako od nas bi morao i zbog sebe i zbog obraza da se kako može i ume suprotstavlja ovom pogubnom talasu koji je zahvatio. Pa kaže: univerzitet, pozorište, muzej savremene umetnosti, klinički centar, škole. Kaže: ako se ne suprotstavimo, ako se predamo, ni mi, ni naša deca nećemo imati nikakvu budućnost. I sad, ako to prepevamo na danas, teza o istoj tački čini mi se da je blizu istine. Pa, znate šta, nema, Heraklit, ne možemo se vratiti u istu tačku. Stvar je u tome da je sličnost velika zbog toga što mi na vlasti opet imamo jednu antidemokratsku partiju, jednu partiju koja ima i program i ambicije i ciljeve da uredi društvo kao jedan autokratski prostor u kome su oni dominantna partija, još ta partija, u njoj se gradi režim lične vlasti. I to je prilično slično. Oni sada imaju neke druge alate i druge veštine nego tih 90-ih, pa onda ima razlika. Stvar je međutim u tome da je medijski ambijent bio potpuno drugačiji tada i sada. Svet je bio drugačiji. Taj trenutak razvoja medija je bio drugačiji, to analogno i digitalno vreme. I svaka od tih stvari doprinosi da današnja autokratija, jeli kako bi rekli, ajde da parafraziramo Tolstoja, svaka autokratija je represivna na sebi svojstven način. Ono što je problematično sa današnjom autokratijom je da je ona, to je ta jedna iz te porodice takozvanih novih autokratija, koja ima demokratsku fasadu, koja je ustanovila neke demokratske procedure, uvela demokratske zakone, ali ih se ne pridržava. E sad, kada govorimo o toj fasadi, pa bih da prokomentarišemo baš situaciju kada je reč o napadima na medije i novinare poslednjih nedelja. Kada govorite o toj fasadi ovde, poslednjih meseci je aktuelna izborna krađa. Aktuelna je konstatacija nema slobodnih izbora. Sa činjenicom da su i mediji i sloboda medija da je ugrožena, šta je ostalo onda od te fasade demokratske? Pa ta se fasada sve više ljušti kao i ove fasade po gradu. Ostali su ti usvojeni zakoni, recimo, koji možda jednog dana i mogu da se primene, ne samo kada ova vlast bude bivša, pa kad se seti da bi te zakone trebalo primeniti, nego ukoliko u društvu ima snage da oni već počnu da se primenjuju. Znači, jedina dobit je to što su ti zakoni usvojeni, što su te neke procedure i možda neka tela nova uspostavljena, kao REM, recimo, ali je na društvu da mobiliše snage da obezbedi da oni funkcionišu. Naravno, protivnik je izuzetno, opet ja sa tom ratnom terminologijom, izuzetno jak, zato što je sa druge strane režim koji konsoliduje sve resurse da to spreči.
Tako da ta fasada jeste sve Tanja, da. A u njoj su mediji prve žrtve. I sad, kada govorimo o napadima na medije i novinare, u poslednjih nekoliko dana 7 ili 8 novinara u Novom Sadu je bilo izloženo različitim pretnjama, napadima različitog intenziteta. Najdrastičniji je primer Dinka Gruhonjića, koji je profesor univerziteta. Međutim, od početka godine mislim da je NUNS beleži 36 pritisaka različitih vrsta. Što je dosta veliki broj u odnosu na, recimo, prošlu godinu. 36, nije mart prošao još, jel? Od početka godine. Šta se to dešava? Zašto je intenzivirano to toliko? Pa, dobro, jedan razlog je to opadanje fasade, jeli, odnosno sve se više poseže za onim sve represivnijim merama, i mislim da je ovo sve eskaliralo zbog tog izbornog procesa koji još traje. Mi smo u stvari u jednom izbornom procesu koji je veoma irregularan, odavno ovde nije bilo regularnog, ali ovo je posebno problematičan. Dakle, jedna izborna krađa koja se sad zatrpava skretanjem pažnje, proizvodnjom drugih žarišta. Kad sam pominjala da svaka autokratija ima neke specifičnosti, recimo ovaj režim funkcioniše u sistemu konfliktne politike. On stalno proizvodi konflikte. Ovde nikad nije bilo ni jednog pokušaja da se neka konsenzualna politika vodi, jeli, da se oko nekoga, nečega uspostavi dijalog i nađe rešenje. Ta stalna proizvodnja konflikta podrazumeva upotrebu medija. Mediji su ovde pretvoreni u oružje, to se teorijski zove, jeli, weaponizacija, pretvaranje medija u oružje ili batinu kojom se sređuje stanje u društvu. Da, ali na drugoj strani imamo i, ako su jednim deo medija oružje, imamo drugi deo medija koji su pred streljačkim strojem, jel? Koji su žrtve. Ono što primećujem, ne mora da znači da je to, da je moj utisak tačan, ali primećujem da poslednji napadi i na novinare u Novom Sadu, ali i na novinare ovde u Beogradu, i ta retorika koja možda slikovita je rečenica gradonačelnika koji kaže oni vređaju srpski narod, misleći na Anu Lalić i Dinka Gruhonjića. Da. Dakle, ta retorika polazi od nacionalizma ovog puta. Nije Šolak, Đilas, krađa, nije tajkunski mediji, nego nacionalizam. Zašto je to tako? Da, pa postavite puno pitanja odjednom. Pa nije, ovo je pitanje, to je pitanje. Ne, prvo je pitanje zašto su sada pojedinačni novinari izvučeni. Ja mislim da frontalni napad na nezavisne medije ili profesionalne medije je rukopis ovog režima. To ide stalno i to se sada intenzivira zato što ih treba potpuno potisnuti na marginu, a po mogućstvu i gasiti, jeli, one koji imaju veći uticaj. Ali samo pojedinačni novinari u njima se izvuku i onda se prema njima primenjuje ta selektivna represija. I tako je počelo i 2015. ako se sećate. Pojedinačni novinari su gašenje utisak, pa tako ne znam, izlačeni. Ti slučajevi za primer u stvari služe da disciplinuju ostatak. Oni šire tu atmosferu straha prema jednom delu društva i šire ono što se zove taj efekat zahlađenja, jeli, šire tu klimu zamrzavanja u kojoj ljudi shvataju, društvo u većini, građani shvataju da ni protiv nepravde ne mogu ništa jer nemaju nikoga na svojoj strani, a mediji se ili autocenzurišu ili... Da. Ih korumpiraju i smanjuje se taj prostor nezavisnih medija. I sad, zašto je sad ponovo izvađena ta iz bureta, ta nacionalistička retorika? Recimo, jako je slikovita izjava ministra Vučevića, koji je i lider Srpske napredne stranke, koji kaže da, govoreći o Gruhonjiću, vidite, kaže, jednu ogromnu mržnju prema svemu što je srpsko i što ima veze sa Srbijom. Onda kaže, ne dam im da Novi Sad bude Austrougarska pogranična južna varošica. Kao da se nalazimo u 94. Tako je. To je najteže što mogu da potegnu. Ja mislim da su naprednjaci u stvari to radikalsko jezgro je temeljno, naravno, nacionalističko i ono se povremeno tom fasadom koju smo pominjali, levom ili desnom, već po potrebi zastire. Ali ja sad mislim da je zbog izborne kampanje i zbog činjenice da su
naprednjaci loše prošli na prethodnim izborima, da je ta izborni debakl u Beogradu, to jeste debakl, oni su uhvaćeni u izbornoj krađi, ta izborni debakl i opadanje ne samo popularnosti, nego i gubitak mogućnosti da se u Beogradu pobedi čak i krađom, intenzivirao i mobilisao to tvrdo nacionalističko jezgro i ja koliko vidim u ovoj kampanji oni će se samo vraćati na taj nacionalizam i koristiti svaku priliku. Sad su iskoristili godišnjicu bombardovanja i te pojedinačne novinare, dakle mediji kao kuće mogu da se napadaju da su korumpirani, da služe stranim interesima i tako dalje. Ali patriotizam se mobiliše na pojedinačnim napadima na izolovane pojedince koji onda postaju žrtvene, jeli, postaju mete koje simbolizuju tu, taj napad antinacionalistički ili šta već. Videla sam dosta ocena oko ovog slučaja kolege Dinka Gruhonjića koji je profesor na univerzitetu i jedan broj naših kolega i profesora iz Novog Sada misli da je ovoga puta taj bukvalno politički progon jednog čoveka prešao neke granice, jer se u to sad uključila i akademska zajednica u Novom Sadu, i studenti i tako dalje, i da je postaje opasna, da je pređena ta opasna crta ugrožavanja njegove lične bezbednosti. Kakav je vaš utisak? Apsolutno sam sigurna da je pređena ta crta. Ona je i, kako da kažem, ne samo simbolički, ta crta je pređena zato što su oni bukvalno došli do vrata, do ulaza u stan Dinka Gruhonjića, dakle kolega Gruhonjić, njegova cela porodica. Dakle, ta privatnost je izvučena i pretvorena u javnu metu, njihova zajednička, i mislim da je to su bile granice koje su ne samo granice pristojnosti, nego to se ne prelazi. Moram da kažem da su naprednjaci stalnim igranjem i stalnom zloupotrebom te priče da je navodno predsednikova porodica napadnuta. Evo sad je izašla neka smrtovnica, ne zna se ko je objavio Vučića, više javno tužilaštvo je reagovalo, mora da se zaštiti predsednikova bezbednost i tako dalje, to se dešava sad. U ovih 12 sati. Dobro, ali to je nešto što je već trajna matrica. Oni hoće, ovde je stalno nastojanje da se pokaže da mi nemamo politički problem sa načinom na koji predsednik obavlja svoj posao i uzurpira vlast, nego da je navodno to neki lični rat protiv njega, što je apsolutno netačno. Nije ti protiv njegove porodice, to se nikada ne radi, ali je se u suprotnim slučajima to vrlo radi. Evo vidimo da je ovde pređena, zaista pređena ta linija i ja mislim da mi svi javno moramo da pošaljemo podršku i Dinku Gruhonjiću i Ani Lalić i svim drugim, naravno, ugroženim novinarima. Ovog trenutka su oni prvi na udaru i taj udar je, dobro ste rekli, frontalni iz medijske, iz akademske zajednice, iz običnih građana, koliko čujem se skupljaju tamo kad se grafiti prekrečuju, da se tome suprotstave i stvara se utisak da je kao pred bukvalno streljačkim strojem, je li izolovan, ali mislim da ima veliku podršku u akademskoj zajednici. Jeste, ali na drugoj strani, evo, jedan detaljčić ovoga možda da objasnimo, koji čini mi se različit u odnosu na sve što smo prethodno mogli da vidimo, i kad kažem prethodno mislim na nekoliko decenija. Ovoga puta su se studenti uključili u progon. Studenti koje mi vidimo kao, kako da kažem, koji su se borili za više, da osvoje što više slobode, koji su rušili sistem, koji su želeli prostor i tako dalje, sada žele da uskrate tu slobodu profesoru i žele da on dobije otkaz i žele da blokiraju fakultet sutra, ako se to ne dogodi. Pa, znate, eto, to je takođe jedna od stvari koje su se promenile. Mi stvarno živimo u drugačijem svetu i studentska populacija je vrlo drugačija. Mi smo već odavno primetili da taj revolucionarni zanos, optimizam ili već ne znam, utopijski nagon koji nosi očekivanja studenata da se bore za bolji svet, se prilično promeni. Oni žive u jednom drugom kontekstu i ne pravdam, nego samo kažem, u jednom neoliberalnom, surovom svetu
u kome, ja sam to viđala od Amerike i Britanije, je glavni problem što studenti izađu sa ogromnim dugom, što recimo u Americi pola karijere će raditi da vrate studentske dugove. Obrazovanje je postalo roba i skupo. I čitavo ih je društvo guralo u taj zabran. To kod nas nije još slučaj i postoji mogućnost da studenti uživaju svoje studentske dane i misle o pravljenju boljeg društva. Ali ono što ja čujem, što vidim po fakultetima, bar na Fakultetu političkih nauka, to je ovakve reakcije studenta su postignute identičnom vrstom inženjeringa koja se primenjuje i u drugim institucijama. Dakle, vlast je uspela da, na primjer, na Fakultetu političkih nauka istisne sve druge studentske organizacije i samo onu koja je lojalna vlasti ustoliči kao jedinu koja ima i predstavnike u nastavno-naučnom veću i predstavnike u savjetu fakulteta, koja kadrira i bira koje druge organizacije mogu da se prijave na konkurse, da se prijave za studentske izbore. To nikada nije bio teren studentske bitke u vreme koje ja pamtim na univerzitetu. Znači, istiskivanje počne maltene danom upisa studenata na fakultet i oblikovanjem njihove sklonosti da budu samo u jednoj studentskoj organizaciji. Onda se ta organizacija koristi, jeli, kao vojska unutar fakulteta za donošenje odgovarajućih odluka i za pokretanje ovakvih akcija sramnih, kao ova protiv kolege Gruhonjića, u kojoj to ništa ne liči na akademski ili studentski angažman. Da, koji žele da uskrate pravo na mišljenje. Apsolutno, koje umesto da, ma ne vredi ni pričati, jeli da uopšte... Ali upravo to, nekako je sve postalo opšte mesto. Mi smo normalizovali, evo, preseljenje birača, to je sad, pokušava se da se to normalizuje. Imamo razne objašnjenja i glasove kao šta je, u čemu je problem. Opšte mesto su napadi na novinare. Našeg Mladena Savatovića je pre neki dan, dok je izveštavao, kao i Kseniju Pavkov pre desetak dana, dok izveštavaju, dakle, na terenu, spopadaju i ugrožavaju. Dakle, sve je normalno. I sad, kako se to zove? Mislim, šta radimo sad s tim informacijama? Da. Pa čekajte, ovde je javni ambijent ovde je užasno brutalizovan. Ovde je, mi ne možemo da se izvučemo iz tog govora koji vreba iz Skupštine, sa televizije, iz tabloida, iz javnih ustanova, da ne citiramo, jel, evo, pomenuli ste ministra, predsednicu REM-a. Koji će možda biti premijer. Kako se oni obraćaju. Dakle, to sve proizvodi jednu zavrelu klimu, kao što sam rekla, jednu konfliktnu politiku konstantno, u kojoj se, u stvari, normalnost denormalizuje. Ali sad, da mi pomognete da razumemo ovo. Naprimer, šef misije OEBS-a, Jan Bratu, kaže... Osudio je napade na novinare, juče ili prekjuče, rekao da je to nedopustivo, da je nekažnjivost nedopustiva, referisao se na činjenicu da je sudski proces protiv Slavka Ćuruvije završio kako je, protiv ubica Slavka Ćuruvije završio kako je završio i tako dalje. Ali on kaže jednu stvar ovako, svi shvataju značaj slobode medija i OEBS je spreman da pomogne vladi u ispunjavanju obaveza i međunarodnih konvencija. Da. I sad ovo zvuči kao sarkazam. Vladi koja predvodi, čiji predstavnici predvode napade na novinare, želi da pomogne da primeni konvencije. Da, slažem se. Pa, šta sad? Slažem se. Ali međunarodna organizacija, njihovo prisustvo ovde se pre svega zasniva na saradnji sa legalno izabranim vlastima i već kod te prve rečenice se mi spotaknemo šta je ovde, šta su ovde legalno izabrane vlasti i ko ima legitimitet da uređuje javni prostor. Ja pretpostavljam da je to jedna od stvari koja se promenila u odnosu na 90. kad ste već pitali. Dakle, svet se promenio. Mnogo je više država ili mnogo je manje država koje su spremne da pomognu i podrže autentične demokratske napore u zemljama u kojima demokratija je u krizi ili u opadanju. I tako su demokratske snage u tim zemljama dvostruko izolovane. Mi to vidimo u Rusiji, mi to vidimo u Mađarskoj, svakodnevno ovde. Gde ubica Ane Politkovske oslobođen, otkupio je slobodu zapravo. Ubica Ane Politkovske je u novembru
nakon 6 meseci ugovora sa Ministarstvom vojske i nakon 6 meseci provedenih u ratu u Ukrajini, Dimitri Peskov je to objavio na konferenciji za štampu, oni to zovu otkup u krvi. On je na frontu u krvi otkupio svoju 20-godišnju kaznu zatvora koju je od 2014. izdržavao. To on je takođe bio policajac ruski, tako da su to, ako već pominjemo, jeli, u tim autokratijama tvrđim i čvršćim od naše, iz njih se preuzimaju ti represivni modeli i u samo u ekstremnim slučajevima je to ta... Da, ali da li mi klizimo ka toj čvrstini? Recimo, uzela sam dve vaše izjave u dva intervju u različitim periodima i sad se vidi različita oštrina sa kojom ocenjujete situaciju u medijima. Pa 2015. na primjer kažete da za dan slobode medija, Svetski dan slobode medija, kažete: sloboda je teško ranjena, žao mi je što koristim ratnu terminologiju, ali sloboda medija je napadnuta sa svih strana u Srbiji. Onda 2017. kažete ovo: Srbija je duboko zagazila u proces stvaranja novog autokrata i poretka u kom se urušava svaki kritički oslonac, u tom procesu ključnu ulogu imaju mediju. I šta kažete danas? Pa, jači stepen istog toga. Koja je granica između ovog stepena u kom smo? Nema granica. Društva mogu da se urušavaju. Znate šta, ne postoji ta nulta tačka. Funkcionalne demokratije brane svoje institucije i svoje medije konstantno. Nemoguće je dopustiti urušavanje, ovako urušavanje sistema kako smo mi kao društvo doživjeli i dozvolili, očekivati neku nultu tačku. Kraj 90-ih se završio bombardovanjem. Eto, mnogima je to bio katarzičan moment i nulta tačka u kojoj su shvatili da se dalje ne može. Evo, intenzivnim diskurzivnim naporom, jeli, javnim govorom, zato su mediji važni. Mi smo i to, tu istoriju prepričali, jeli, vratili smo je nazad u početak 90-ih, pa je onda sad bombardovanje neka nepravedna, suluda intervencija međunarodnih snaga, ilegalna, bez podrške Saveta bezbednosti protiv jedne male zemlje, a ne kraj jednog rušilačkog pohoda u kome je uništena jedna zemlja i u kojoj jedna država nije, jedna država, taj ostatak države Srbija, jeli, nije uspela da se sa svetom sporazume. I zato i govorimo u suštini o procesu autokratizacije, ne demokratizacije, zar ne? Dakle, to je takođe jedna razlika. 90-ih, ja to dobro pamtim, mi smo stvarno mislili da je to neka istorijska stramputica, da smo mi, evo, slučajno sišli sa nekog puta koji se otvorio posle pada Berlinskog zida. Znate, te velike istorijske konjunkture, ti prelazni momenti, oni nude mnogo šansi. I u tom trenutku je veliki optimizam, jeli, zavladao Evropom. Dakle, mislilo se da će centralna istočna Evropa, željna slobode, otvarati nove medije, otvarati nove prostore za debatu, uvoditi nove institucije i ući u tu novu deceniju. Ne smem da zaboravim da je to doba i internet optimizma, jeli, 2001. decenija, 2000-ih, svi smo mislili tamo će kolati informacije, više niko ne može da manipuliše kako je to bilo 90-ih. Ni jedno ni drugo se nije desilo i mi sada živimo ne taj ekskurs sa koga ćemo se vratiti na tranzicioni put demokratije, nego nastavljamo tu autokratizaciju mnogo intenzivnije nego tada. Hvala što ste bili gošća emisije Za vesti televizije N1. Bila ovo profesorka Snježana Milivojević. Ostanite uz Novi dan. Prijetno.